svaka reč i svako slovo može da se čuje iako pevaš na engleskom. Da, jel to namerno ili prosto nisi želela da to zvučiš? Ne, to je tako zato što ja sam naučena detinjstva zbog tate i zbog toga što smo bili 5 miliona puta na radiju i što smo stalno snimanje ovog i onoga i zbog te emisije je bilo stalno samo pazi da ti se svako slovo razume. Uh-huh. Da ti intonacija ne ide na dole, nemoj da ti pada glas, nego sve ako, da se završava ili na gore ili na sredinu. Nemoj, znači, stalno su te i onda kada tako naučiš, odrastaš tako da paziš svako slovo, se razume si ono sve tečno, svako š, č, č, dž, š. Znači, ja sam od njega naučila se to ne proba 1, 2, 3, 1, 2, 3, nego da se proba 578, 664, da bi sve imali, sav spektar od visokih do basova. Really do women in shops, people on streets, stop the madness, I demand it, jealousy is stupidity. Ne. Onaj ko me sluša može da me razume to kako zvuči moj akcenat. Ja nisam nikad tela da se nikom kao dvorim, pa ću ja sad da zvučim šta, kao da sam ja iz Engleske ili iz Australije, Kanade ili Amerike da pevam. Ne, ja sam iz Srbije i ne, ja ne skidam sa sebe to, čak šta više se ponosim, tako da ako ikad u životu bi bilo ko čuje iz onda da kaže ona iz Srbije, to bi možda biti samo interesantno. You're not so glamorous, you're not the superstar, so shut up, 'cause you're going too far.